Ukrajinac nije ništa lošiji borac od Janičića i Donovana, ja to mogu da garantujem 100%. Sada je smajao, sve je to okej izgledalo, samo što ti je falio taj još jedan korak. Fali mi onaj krvnik. Hoću da povredim čovjeka, hoću da ga sjebem, da brate imam loše namere prema njemu. Ja sam se s njim grlio između rundi, doživio sam to kao sparing. A on je to samo očekao, on je molio Boga da ga ja ne napadnem, da ja ne radim neki pritisak i to. Ja kad sam došao u hotel, on je došao da me grli, ljubi, sve vreme u sauni mi donosi neke bombonice kao ko ću da pojedem s njim, rekao druže. Ali nema veze, i taj meč mi je trebao, veruj mi, ne može gore od toga, 2 poraza u nizu, znaš, onaj jedan ajde išao sam poginem, drugi sam gledao da se uštekam, bio sam kao da radim nešto pametnije, vidio sam to ne ide. Izgubio sam znači na svoju glupost da sam išao da poginem, da sam išao bez glave i radio sam za meč previše taktički, previše ovo i doživio sam, vidio sam da to ne odgovara meni. Ja sam MMA borac, ja ne smijem da radim ni samo boks, ni samo rvanje, ja moram da radim kompletan MMA što sam radio u zadnjem meču sa Ukrajincem, što se videlo, one finte, hvatam nogu pa ga udaram pa ga onda srušim pa, znaš, kompletan MMA. Tako da, šta god pričali ljudi, Ukrajinac nije ništa lošiji borac od Janičića i Donovana, ja to mogu da garantujem 100%.